glavi i znaju sve vreme gde se nalazi i kako se osjeća ta osoba. Znači, jako je važno da li znači, on pospan. Znači, može da misli, šta misli i sve. Pa znači, mogu tačno, znači, u kakvom je stanju njegov organizam, što je opet s jedne strane jako korisno, jako korisno jer vi ćete probuditi vozača koji je počeo da drema, reći ćete mu tamo iz dispečerskog centra, stani desno, odremaj pa nastavi. Ali će istovremeno znati da li u motelu i da li je popio nešto damo, i u kakvom je, sve će se znati. Dakle, to se uvodi kao sistem. Zašto je to važno? Znači, paralelno je istražen ljudski mozak i paralelno je došlo do buma, u tehnološkog buma i sad imate recimo nanotehnologiju koja je tehnologija da bi se lakše razumelo, recimo jedan mikročip nanotehnološki je milijardu puta manji od metra. E sad, znači to je u stvari nešto što je nevidljivo za golo oko. A već se 2008. godine planira... A šta planira, sve sadrži? Pa on može da sadrži sve, što kažemo, enciklopediju Britaniku kompletno može da ne priča sad, to ja sam rekao najmanju moguću meru, znači mnogo više od toga, znači može imati sve, jedan mikročip može imati sve podatke koje postoje o nama. Znači samo jedan. A kamoli što su to sistemi, dakle što je, to je, ili recimo sve CD-ove koje mi imamo, vi možete staviti u jedan mikročip. Zašto je važno? Recimo, 2008. godine treba prvi nano roboti da se primenjuju u vojsci SAD-a. Čak su neki od naučnici rekli, možete zamisliti taj rat, ukoliko vas napadne armija nanorobota, naravno to nije ovo vreme da ne bi rekli, ali je vrlo blizu jer negde za 5 godina smatraju da će kompletna industrija biti preusmerena kao sad što je informatička era, tako će biti sledeća nanotehnološka era. Znači, cela industrija će proizvoditi, na primer, nanorobote. Taj nanorobot može da se ubrizga u krv i da očisti ćelije čovjeka. Znači, očisti krv. Sve ono što mu se kaže da radi, on će odraditi. Znači, očisti čovjek, on je u ispravnom stanju. Važi za se, kao na servisu. Važi to i za biljke. Znači, poput ovoga što se sad kaže da su klonirane biljke kvalitetnije od običnih biljaka koje su prirodno nastale, one su u jednom smislu zaista kvalitetnije jer nisu bile u prilici da sve ono zarade što zaradi biljka na slobodnom prostoru, ali imaju sasvim druge energetske probleme. Ovde je sigurno da nanotehnologija može da obezbedi čoveku potpuno novu eru i može da obezbedi kada se ne bi zloupotrebljavala i ne bi se koristila protiv čoveka, recimo da očisti prostor. Vi da imate robote koji će čistiti umesto ljudi i očistiti svaku vrstu smeća. A kad to kažem i u fizičkoj smeri, i u energetskoj sferi, pa čak i u ovoj našoj duševnoj, koja je isto tako zagađena. Je vas strah ponekad kada ste svesni svega toga, šta je moguće? Pa znate šta, problem je u tome kako čovek razmišlja danas, baš u tom vremenu. Problem je što imamo priliku da saznajemo, a ne saznajemo. I problem je što mnogo saznamo, pa nam ništa ne vredi što to znamo. Dakle, ako ovo što ja govorim nije teško dokazati, onda bi moralo da se promeni mnogo toga u velikim sistemima, a i u svakodnevnom životu. Ja sam pre neki dan jednom doktoru na VMA rekao, vi znate da imate 90% pacijenata koji su psihosomatski oboleli. Mislim, sve se to priča. To je nešto što već narod govori. Ne trebaju biti ljudi stručnjaci za to. Šta znači imati toliki procenat psihosomatskih oboljenja? To znači da psiha utiče na telo. A kada je to istina, onda je logično da recimo jedna velika institucija kao VMA prvo napravi trijaž i da bolesnike, odnosno pacijente, prime psiholozi i psihijatri. Kad će se to dogoditi? Da neko shvati da ako su psihosomatski bolesnici, da mora prvo da vide
od čega su oboljeli, pa ukoliko je moguće da neko otkloni uzrok u toj trijaži ili u prethodnoj, znači u toj etapi samo lečenja ili lečenja ili isceljivanja, šta će nam onda sledeće? Dakle, jedan kardiološki slučaj je zapravo uzrokovan. Psihosomatski slučaj, jer je najverovatnije poremećaj u radu srca nastao zbog poremećaja u psihi, odnosno zbog stresa, zbog straha, zbog sumnje. Sve stvar glave, je li tako? To je sve iz glave. Dakle, jako je važno da to što smo saznali konačno i usvojimo, da prihvatimo znanja i da nešto promenimo u svom odnosu prema stvarnosti, a to se ne događa. Znači, meni je prvi strah, ako to mogu da kažem, a ja inače se borim protiv straha i znam da je strah najveći neprijatelj čovjeka. Ja sam nabrojao sva tri najveće neprijatelje. Znači, najveći su neprijatelji sumnja, stres i strah. Ko uspe da se izbori da se ne plaši, da ne doživljava stres ili da savlada stres, i ukoliko počne da veruje, on ima obrnuti proces i u sobstvenom organizmu. Zna da se samo podesi, zna da se samo izleči, zna da da primeni znanja s kojima raspolože. I ja bih jako voleo da ljudi konačno taj svoj mozak počnu da koriste. Jer ne treba nam samo zloupotreba, nego nam treba i upotreba mozga. A svuda oko nas, na šta god pogledamo, mi u stvari vidimo da naš mozak ne funkcioniše. On ne funkcioniše ni pojedinačno, ni grupno, ni mozak naroda. Dakle, jako, neko bi sad rekao, otkud mozak naroda? Naravno, postoji mentalitet, postoje sve osobine, postoje osobine naroda. To je rekao Scott Peck, recimo, jedan od najvećih neuropsihijatara na planeti, jedan od najpriznatijih neuropsihijatara, koji je rekao, između ostalog, pisao o ljudima laži, pisao je o lažima administracija, kad lažu narod i uvedu ga u rat. I pritom ga, evo kao što se sad događa u Izraelu i Libanu, narod običan koriste neki drugi. A ti neki drugi su obično prodavci naoružanja. To su neki megakapitalisti kojima je to biznis i troše nevine duše. Ubiju 34 deteta i niko se ne izvine tom narodu. A recimo, predsjednik SAD-a neprestano govori da je Bog uz Ameriku. A pritom pokazuje satanističke simbole i pozdravlja, cela njegova porodica pozdravlja satanističkim znakom. Kakve veze ima Bog i Satana i otkud oni u istoj ličnosti i u istoj priči? Kako to da neko tako moćan ne uspe da onoga iza koga stoji, a svi znaju da stoji iza Izraela, ne kaže Izraelu da je to zlo to što čini? Da pogledamo sljedeću fotografiju koja ima veze sa znacima, je li tako? Ova fotografija je jedna od fotografija kosmosa. Ona je zanimljiva upravo zbog naše veze sa kosmosom. I jako je važno da shvatimo neke osnovne postavke koje nam mogu pomoći da se bolje postavimo prema životu. A to je pre svega da je kosmos, kad se sve svede na jedno, energija. Dakle, to nije teško dokazati. Recimo, materija je, po onome što sam ja usvojio, čitajući stotine knjiga iz tih oblasti, energijom uobličena energija. Dakle, materija je energijom uobličena energija, što znači da je to energija. I materija je energija. Misao je informacijom uobličena informacija. A s obzirom da je misao isto energetske prirode, one vide energije, a i informacije je vide energije. Dakle, sve navodi na to da je zapravo ceo kosmos na različite načine uobličena energija, odnosno da su to u kosmosu sve vidovi energije. Mi smo
ovakav ja kako izgledam sa fizičkim telom, koji je znači korpuskularno ili materijalno, ali materijalno u ovom smislu, kako sam prethodno rekao, znači energijom uobličena energija, pa je ona zbog različite frekvencije čvrsto telo ili dovoljno čvrsto da se može smatrati telom. Energija koja nas čini živim je ona životna energija. To je naša druga komponenta, bez nje ne bismo mogli da živimo. I onda je treća komponenta duša koja je isto tako energetske prirode. Ako je sve to energetske prirode, a pritom sve u kosmosu vibrira, mi se razlikujemo samo po frekvencijama. Čvrsto telo se razlikuje od tečnog, od gasovitog i od plazme samo po frekvencijama. Znači, gustina je određena frekvencijama. Prema tome, na nas je moguće uticati energijama. Kompletan kosmos, ono što smo videli na slici, je u nama. Nas prožimaju energije, prolaze kroz nas. Mnoge od njih smo uspeli da saznamo, da ovladamo njima. Mislim na ove u fizici poznate četiri energije i pritom na jaku, slabu gravitaciju, na radijacije, na polja koje su posebno u Rusiji istražuju, mislim na torzijona polja, leptonska i slična. Dakle, sve više se zna o energijama i potpuno je jasno da neke energije utiču na protok naše životne energije, a druge utiču na naše misli i na duševnu komponentu, odnosno našu svest. Razgovor smo započeli pričom i o frekvencijama. Da određena frekvencija deluje na ljudsku psihu i tako dalje. Sada govorite o frekvencijama, da smo svi sačinjeni, imamo tu svoju određenu frekvenciju. To znači da je moguće na nas uticati, ali da sve, i mi utičemo. I da je sve u vezama nekakvim. Tačno. Nama su podsvesti povezane. To je Joseph Murphy napisao u onoj svojoj knjizi Moć podsvesti. Uvezanost, mentalna uvezanost ljudi, međusobna, ta umreženost nam obezbeđuje ono što mi zovemo telepatijom ili nekim osjećajem da neko na daljinu ili misli na nas ili je to odgovor na pitanje mi o vuku, vuk na vrata, ona čuvena. Sad imate celu jednu teoriju koja je zapravo hologramska paradigma po kojoj je sve u kosmosu povezano. Znači, sve je u vezi. I svaka tačka u kosmosu je povezana. I sad ja ne bih želeo da mistifikujem ovo, da me neko posle ovolike priče ne razume. Dakle, ako su sve tačke u kosmosu povezane i informaciju imaju, svaka tačka ima informaciju o onoj drugoj tačci, onda to opet pokazuje nešto što bi moralo da razume i običan čovek. Da ne razume samo oni koji prave nanotehnološke sprave i oružje za uništavanje ostatka planete, nego da mi to učimo u školama, da saznamo kako funkcionišemo. Zašto je to važno? Zato što postoji po mnogim teorijama koje su sve prihvatljivije i kosmički um, odnosno univerzalni um ili taj univerzum je povezan opet sa nama, taj opšti kosmički um je povezan sa našim umom. Naš um je po nama u mozgu, a po teoretičarima i u kompletnom telu. Dakle, taj naš mozak je samo na neki način pretpostavljeni umu u organizmu. I zašto to govorim? Pa zato što mnogi koji uspevaju da samo iscele svoj organizam koriste tehnike, misaone tehnike za samoisceljivanje. Pa tako naučnici poput Georgija Nikolajevića Sitina su napravili kompletne teorije na koji način se može samo isceliti organizam, i Larisa Fotina,
koja je istraživala na kosmonautima, isto dokazuje da čovjek može misalno da se samo podesi. Dakle, to je sve iz iste priče. Ukoliko mislimo, možete da se samo podesite, odnosno da koristite prave iskaze, da kažete prave reči sobstvenom organizmu, a on se tada poboljšava ili uređuje, onda znači da misli zaista imaju mnogo veću moć nego što mi zvanično znamo i što smo naučili u školi. A misli imaju znači direktan uticaj na naše telo. Zato postoje psihosomatske bolesti. Psiha pomoću misli utiče na naš organizam. Mi možemo međusobno mislima da komuniciramo, znači sa drugim ljudima, moguće uticati na naše misli, a isto tako kako kosmos utiče na nas ili taj univerzalni um, tako i mi utičemo na njega. Parafrazirat ću po mom mišljenju jednog od najvećih srpskih pisaca Crnjanskog. On na jednom mjestu u tumačenju Sumatre kaže da od našeg smeha zavisi život, ili to je iz Čarnojevića, zavisi život nekog cveta na Sumatri. Sve u tim nekakvim čudnim vezama kako je Crnjanski sve kao Leptirov efekt. Da. A sad da pogledamo i poslednju fotografiju u ovoj emisiji. Ovde ste vi gde? Vrlo ozbiljno. Da, sad će biti manje. Pa ovo sam ja u povratku pisanju. Dakle, nekako kao da sam se zagnjurio, otišao u vojsku, proveo jedan period u vojsci, uradio ono što sam znao kako sam znao, možda je tu bilo i poetike prikrivene i potisnute, ali evo, vratio sam se knjigama. Ovo je jedna od knjiga Neokortikalni rat, znači napisao sam knjigu o utjecaju na ljudski mozak, pa zatim Neokortikalni rat 2, Skriveno misalno oružje, Rat svih protiv svih, Magija u neokortikalnom ratu, i upravo sam danas predao knjigu Dok misli stvaraju kosmos. Dakle, sve knjige su iz aspekta vojnog znanja. Dakle, da nisam bio u vojsci, ja ne bih mogao da napišem ovakve knjige. Sve su u vezi sa teorijom ratovanja. Sve su najnovija faza u razvoju ratovanja. Dakle, svi prethodni ratovi su bili fizička sfera, ovo je pomeranje ratova u informatičku i ovu mislenu sferu, i mislim da taj opus se dalje nadgrađuje, da će biti korisno i za druge ljude da nešto nauče od onoga što sam ja naučio, a vojska mi je mnogo u tome pomogla. Dakle, ovo je bilo 7 slika profesora doktora Svetozara Radišića. Mogli smo da priču vodimo i u ovom i onom smeru, ali fotografije su nas provele prethodnih sat vremena i dobili smo ovu priču. Ja vam se zahvaljujem. Prijatelj ove emisije je Voda Jazak. Evo, to je Fruškogorska. Ovo je poklon za vas. Mi smo pili vodu tokom emisije. Ne dobijem tako često. Dobro. Dame i gospodo, poštovani gledalci, emisija je završena. To bi bilo sve za večeras. Vidimo se ponovo za nedelju dana u novih 7 slika. Dobro vam stoji. Posebno sa zadnje strane. Dobro. Hvala vam mnogo. Prijatno.